Ja sam Zulja Jovanov, dođem od Makedonije, u momentu živim v Švajcarija. Prave flaster na očite v Istanbul, v iStar Lasik i sam prezadovoljna. Kolema blagodarnost to celio tim za grižeta, ljubeznosta i stručnosta. I im preporačujem na site što imaju potreba od korekcije na očite slobodno da dojdat i da se uverat v to. Golema blagodarnost.